Služba hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Pirot ima 10 vozila za urgentno zbrinjavanje i transport pacijenata. Najnovije sanitetsko vozilo nabavljeno je kroz program donacije Evropske unije uz posredovanje Kancelarije Ujedinjenih nacija za projektne usluge. Pirotski dom zdravlja jedan je od 20 u Srbiji koji je dobio ovu pomoć. Ono što ja želim da kažem da je bilo veliko zadovoljstvo naći se među ovih 20 zdravstvenih ustanova kojima je Evropska unija donirala jedno ovako sanitetsko vozilo. Tim pre što računajući na zastarelost voznog parka nama, odnosno našoj hitnoj službi, pre svega korisnicima i tekako znači. Hitnoj pomoći u Pirotu ovo vozilo će dosta značiti, pre svega jednom njenom segmentu, sanitetskom transportu. To je obavljanje usluga od strane naše službe kada naši vozači voze pacijente, odnosno osiguranike iz pirotske bolnice, odnosno od svojih kuća kao ustanovama višeg ranga. Često se radi o hitnim sanitetskim transportima, tako da za takve transporte su nam neophodna sigurna, bezbedna i nova vozila. Donirana vozila deo su paketa pomoći zdravstvenom sistemu Srbije u borbi protiv COVID-19, za šta je Evropska unija izdvojila 17,6 miliona evra. Vrednost vozila sa opremom je 4,5 miliona dinara. Što se tiče opreme samog vozila, oprema je neophodna i za rad same službe, jer je opremljeno modernom opremom, takozvani reanomobil, koji će nam koristiti za pružanje adekvatne pomoći našim pacijentima na terenu. Oprema i vozila koja koristi naša služba su izuzetno skupi. Teško je do njih doći ukoliko samo osnivač ili lokalna samouprava ne intervenišu. Poslednjih godina vozni park službe hitne medicinske pomoći obnavljan je zahvaljujući sredstvima izdvojenim u budžetu lokalne samouprave i kompaniji Tiger Tires. Poslednja donacija Evropske unije ovoj službi bila je 2009. godine. U službi hitne medicinske pomoći Doma zdravlja dve ekipe rade u smeni. Prema rečima načelnice Vladane Stojanović, nemaju organizacionih problema iako su otežani uslovi rada zbog pandemije koronavirusa. Poslednjih dana povećan je broj pacijenata sa simptomima koronavirusa koji se javljaju jer im je potrebna hitna lekarska pomoć.